Ubedljiv poraz u Čačku na startu prvenstva teško je pao svima u košarkaškom klubu Pirot, ali nemaju vremena da se osvrću unazad. Važno je da su naši mladi igrači izvukli pouke iz tog susreta. To je nešto što je deo odrastanja ove ekipe. To je, mi smo u procesu za koji znamo da će teći na taj način. Više volimo da dobijemo nego da izgubimo normalno, ali je to nešto što je sastavni deo. Beovuk je ekipa koja svojim karakterom već godinama opstaje u ligi, ulazi u KLS, ispada i tako dalje, ali znate, čitav sistem i vođenja te ekipe i organizacije, tako da imamo veliki respekt prema njima. Već sutra čeka ih novo iskušenje, još jedno gostovanje i to u Beogradu ekipi Beovuk 72. Očekujemo jednu tešku, ozbiljnu utakmicu sa ekipom koja zna da igra, čiji je nivo borbenosti uvek iznad 100%, tako da pogotovo na domaćem terenu i oni su prošlo kolo izgubili, tako da idemo sa velikom željom, naša ekipa je spremna, imamo lagani problem sa Filipovićem koji ne trenira već par dana zbog povredice na terapije, očekujemo da bude spreman večeras da bude na treningu, tako da kažem idemo kompletni i očekujemo jednu dobru partiju i nadamo se najboljem, to je pobedi. Košarkaški klub Pirot će u ovom susretu biti jači i za beka Vladimira Vranića. Milovanović očekuje da će njegovo iskustvo i kvalitet biti dragoceni za našu mladu ekipu. Treba pokazati to na terenu. On je jedan divan momak i odličan igrač koji je u ovom trenutku, da kažemo, najstariji u ekipi, što je vrlo simpatično. On je momak sa kojim sam ja sređivao i ranije i jako dobro poznajem njegove kvalitete, tako da sa njim očekujemo jednu širinu koja nam je falila i raznovrsniju igru, tako da, kažem, on je neko ko će nam doneti puno toga i svojim iskustvom i igrom i na neki način pomoći i rasteretiti mlađi igrače. Nama fali vrlo malo da pokrenemo mašinu. Mi smo to pokazali u nekim ovim prethodnim prijateljskim utakmicama gde odigramo i četvrtinu i poluvreme na jednom visokom nivou. Očekujem da to polako uklopimo. Utakmice Beovuk 72, KK Pirot igra su u Beogradu sutra od 20:30.